Gospe Sido, ako ste prava mati i prijatelj svog deteta, ne dajte da ostane slepa kod očiju i bez izobraženja. Podajte je u ler kod frajlanin Fidore, da hekla štrumpantle sa sperlami čačkalice za zube i nemecki unterhaltung. Badava, nemojte da vas dete proklinje, što jest za ljubezne stvari, samo je nemetski jezik stvoren. Ja govorim srpski samo kad moram da psujem koga ili da se svađam, nekako mi zato dođu zgodni. Sad se ujeda, gospe Sida. Al mladić se zaljubio do uši u Melaniju i frajla Juca ostaje na cedilu. Sad, one jedna drugu da ne vididu. I šta na sve to kažu popovi? Pa šta će, jadni smirivadu koliko možedu. Al kad se nešto opauči nizbrdo, ko će pre to stati pa to zaustaviti? Tanki su zato popovi, ma koliko debeli bili. Hoćemo li tamo preko? Nije nek uzduž. Bog s tobom, Spiro. A kako te preko naspelo? Zar ti nije bilo dosta juče? Pa izvetilo to meni još sinoć, kad sam izašao na jaš. Pa ne moramo mi tamo da pijemo, da porazgovaramo. Jao mene, a kakav te razgovor napo sad? Naopako ti zvonilo. Eto ti sad, kako to govoriš? Da, a kakva bi ja mati, jao mene, žalosno je bilo da danas idem tamo. A kao zašto da ne idemo? Da zar ispred nosa ti ga odvukli i sad nam se smeju i oni ona beštija debela, a mi da idemo. A zašto su ga odvukli? To i odvukli ga, i dočepali ga, i neće ga lako pustiti. Ne iščupa se više taj konji paor iz fiškalskih šaka.